tako, osim u Vranju ima 12 pogona koji su van Vranja. Jedan od tih je ovom do Zubinom potoku. Došli smo danas da obiđemo ovaj pogon, da vidimo kako su ljudi zadovoljni, da li ima posla, da li kvalitet na nivou, tako da evo, ljudi su prezadovoljni, kažu da ima posla, da stigli su sve one poslove koje su imali da stignu na vreme, kvalitet je odličan, tako da ljudi su prezadovoljni poslom koji je Jumko obezbedio za ovu celu godinu. Normalno, Jumko je državna firma, država je Jumko obezbedila posao za celu godinu, tako da i ovaj pogon će imati posla u narednoj godini.